Otac i majka Monike Karemanović, koji je oteo malčarski berberin, bili su sa svojim čerkom u trenutku kada je saznala da je monstrum uhapšen. Mi smo bili zajedno u bolnici sa njom, onda su nam javili da je on uhapšen. Monika nije htjela ni reći da kaže o tome, ali je bila presrećna. Konačno se osmehnula, rekao je Robert Karemanović, devojčicin otac.